Tenzija na vrhuncu tokom emisije. Mansur ućutkao Milicu, pa izneo sve njene laži i pobesneo kao nikad. Irma dolila ulje na vatru, takvi bi plakali na mom ramenu, mogla bih da ga osvojim. Naredno pitanje gledalaca bilo je namenjeno Milici Veselinović, koji za drugari te najviše nerviraju, glasilo je pitanje. Irma me najviše nervira, jer se meša u naš odnos, rekla je ona kratko. Bez obzira što je Milica meni devojka, ja neću ćutati o onome što mi priča. Irma ti je otvoreni neprijatelj, nervira je Mima, režina ovog momka. Ja vrlo dobro znam, ko nju nervira. Neopravdano je nervira Sandi, ne znam, zašto, Stefana Mihića isto ne podnosi, uključio se Mensur. Oni su nebitni, smejala se Irma. Ja kažem kome konstantno nervira, ne kome iznervira nekada. Ne možeš, umjesto mene da pričaš, pobesnela je Milica. Nervira je Irma, a ne nervira je ovaj dečko koji želi da joj rasturi vezu i koji je hvatao ispod jorgana, besneo je Ajdar Pašić. Mala je dupljak. Svestan je da je ona ljubomorna na mene, da skratimo priču. Milica je svesna da je istina ono što ja izgovorim, ja sam tempirana bomba, naročito za svađu. Mi smo pričale o karantinu, kad mi je rekla koliko ima godina, direktno sam joj rekla u lice da je namazana i kojoj je sve izlazio iz sobe. Zna se ko su moji momci bili, padali su na mene i jači muškarci, takvi bi plakali na mom ramenu, komentarisala je Irma. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.